Izvini, šta to Ivan ima toliko protiv bebice da nije ljubomoran možda što ga Željko gotivi? Rekli smo da nećemo više o Željku da pričamo o realitiju, tako da drži se toga. Dobro, gledaocima, moram da objasnim. Drži se toga, kaže, ne znam da li je zbog toga. Nemo ti meni da govoriš šta će. Tako smo se dogovorili s Ivan. On ne želi Miljani sreću. Apsolutno nije to zbog toga što ga Željko... Željka mani iz ove priče. Željko voli. Naravno, svako dete će da zavoli osobu koja mu priđe milo i koja provede vreme sa njim i igra se sa njim. Ne samo Nenada, nego bilo kog drugog. Jer dete ne zna da slaže. On ima emocije takve da tačno prepozna. U stvari, dece imaju ono neiskvareno. Da prepoznaju ko ima dobre namere prema njemu. Ali nije to uopšte razlog. Razlog je što on preteranu mržnju pokazuje prema Miljani. I ne želi njoj iz toga što je iz nekog razloga mrzi. Ne znam iz kog razloga, zbog čega on nju mrzi. Apsolutno mi to nije jasno, ali nije ni bitno. Ne želi joj sreću. Jer on vidi da je Nenad osoba koja je za nju, kao što vidimo i svi. Svako ko kaže da treba da se kloni Nenada, zbog nečega možda će da bude, pa kad bude, sklonit će se tada. A dok ne bude nešto što bi se sklanjala. Šta to drastično može da se desi? Da bi ona sada treba da iz preventive onako raskine sa Nenadom i da ga više ne pozne. Znači, samo iz čiste puke mržnje prema Miljani ne želi joj sreću, zbog toga ne voli da oni dvoje budu zajedno. Mora da idem vodu da pijem, uspuno se suša. Izvoli, Jelena. Miljane, da možda su ga... U čemu je onda problem da Ivan vidi svoje dete? Znači, dete će da prepozna dobre emocije, dobre namere. Ljudi! Ako Ivan ima dobre namere, dete će da prepozna kao što je sad Marija rekla. U čemu je onda problem? Ali Marija misli da on nema namere. Ali sad je rekla, on sama sebi učkoziću u stomak. Deca vrlo lako osete da li ih neko voli ili ne. Sad je to rekla. Šta je onda problem? Dete će samo da oseti da li ima Ivan dobre namere ili nema. Ti misli da oni nameću da on ima loše? Što onda, evo neka dokaže, što onda ne pusti da dete vidi oca i da vidi ona reakciju deteta i da vidi da li će dete zavoleti oca ili ne. Sad je rekao da deca najbolje, a i ja mislim da deca najbolje sama mogu da oseti. I to je najbolje merilo. Nek dete samo proceni zašto mu ona odlučuje u napred i osuđuje ga da raste bez oca ako već otac hoće da vidi dete. Dobro, hvala Jelena. Ajde Ivane, tebe da čujemo. Nemam ja komentar, malo sve su sve rečeno i... A zašto gledalci misle da imaš toliko nešto protiv njega? Misle da nemaš potrebu u stvari da budeš protiv njega? Nemam zašto da misle i ne znam zašto tako misle. Što se mene tiče, stvarno, ne znam da si slušala emisiju Sinoć i da se... Jesu, naravno, da. Tako da mislim da je sve rečeno Sinoć. Ja sam nekako čist u duši i miran. Mislim da sam Sinoć istero sve ono što treba na čistac. Da je svako rekao svoje, da je pokazao, tako da... Apsolutno me više ta tema, ono... Dobro. Realno. Nenade, volela bi tebe da čujem. Jel misliš da je neosnovano Ivan gaji neko, ajde, gruba reč, da li nije mržu prema tebi? Čak mislim da sam to i rekao. Da li je bio neki intervju ili tako nešto, tako da, ali nema potrebe za time, stvarno. Zbog čega bi on imao potrebe da tebe, eto, negotivi u najmanju ruku? Pa ne znam, stvarno, nema ni jedan razlog. Niti ja imam neki problem sa njim, niti on ima sa mnom, tako da... To je čisto njegov neki stav i to je to. Zola, volela bi tebe da čujem. Da li ima razloga da Ivan negotivi bebicu, s obzirom da je bebica, mislim, voli njegovo dete, brine o njemu? Ivana, ali ako mi sad, na primjer, ovdje smo svi... Ljudi, molim vas, Miljane, molim! Apsolutno ništa, ja apsolutno ništa neću. Ljudi, ne zanima me ko priča, samo prestanite sada. Izvoli, Zola. Ako mi... Dobro! Ako komentarišemo ovdje sve situacije, pa između ostalog i njihovu. Tako je. I ako nekog uhvatimo 10, 15, 20, 30, u ovom slučaju i 100 puta ulaži. I ako ustanemo i ako to prokomentarišemo, ne znači da mi tu osobu mrzimo. Mi jednostavno ovdje komentarišemo situaciju koje mi vidimo. Čak naprotiv, ako ćemo gledati iz njegovog aspekta, ja mislim da on ne želi loše Miljan u tom momentu kad komentariše bebicu. Nisam ni ja imao lijepe riječi za bebicu u nekim momentima, zato se tu ne slažem s Marijom. Da ne shvati me pogrešno ništa, Marija. Ne želi neko nekom loše. Ako sad ja vidim, na primjer, da možda bebica nije čovjek za Miljanu, i ako ja to ustanem i kažem, to ne znači da ja želim loše, Miljan. Naproti, može da znači... Sa drugim žarom ti pričaš o Nenadu, a sa drugim on.
on isključivo iz mržnje prema Miljani, a ti iz ljubomore, jer je on osoba sa kojom je Miljana, razumeš? A ne iz ljubomore. Nije to isto. A vaši odnosi prema njemu nisu isti. Objasnila sam ti, on je mrzi. I želio je loše. A ti si ljubomoran na Nenada jer je ona sa njim. Nisam ja ljubomoran na njega, nego jednostavno... Pa dobro, ne ljubomoran, ali zašto nisi ti? Zašto je neko, možda, po čemu je on bolji od tebe? U tom smislu, razumeš? To ima logike što kažeš. Zato što u prethodnim situacijama nekad, kad bi se god našlo nekad Ivana za bilo kakvu stvar da se desi da ja nešto slažem, da li to bio kamenčić neki u pitanju, ja bi bio napadan ovdje sa svih mogućih strana, između ostalog i od strane gospođe Marije, a da ne pričam što se tiče Miljane. A kada je u pitanju bebica, prosto mi nelogično da se svaka riječ i svaka laž njegova guta tako lako i da se to nekako prelazi preko toga. Dobro, ali boli te, moraš da priznaš kada se tebi svaka, kako ti kažeš, zamerka sve drvi kamenje, a njemu se sve obrša. Iole normalnog, ne kažem da sam normalan, ali kog iole normalnog čovjeka ne bi to... Bar bi mu bilo nejasno. Kaži mi šta je on loš uradio Miljani da bi mu... Svaki dan je slaže po 25 do 30 puta, garantujem životom. Šta je slaže? Sve živo. Od raketa za Afganistan do kafana na Skadarliji, do para, do satova, do stanova, do... Te laži su bile ranije, dok on nju nije pridobio, pa je lagao i imamo ovo kao svaki drugi muškarac. Voli da se hvali, razumeš time. Ali ja sam rekla, ništa da nema. Apsolutno jedan dinar, apsolutno da dođe sa jednim papučama. A sama laž, evo sama laž je i da je toliko voli. Da, Marija, vodi ga kući. Ako tebi odgovara, vodi ga kući. Tako se ti ponaša. Ja pričam za tebe, a ne za mene. Evo ja ti kažem, ako tebi odgovara, Ako tebi on odgovara, vodi ga kući. A tebi ne odgovara. Vidiš, ovo je realno što Miljana sad priča. Onda nemoj da budeš s njim. Nemoj da ga praviš na budalu. Što si onda s njim? Ne, ja sam sa njim, ali ne možeš ti da pričaš u moje ime. Više prestani da pričaš u moje ime. Kako ispada da ti više hvališ nego Miljana? Miljana je mnogo realnija kad je u pitanju nego ti. Ja nisam videla da je ništa loše uradio. Ne, pa ne Miljana. Ne, pa ja ću iz inata da ostavim Nenada. Ljudi! Ja ću iz inata da ostavim Nenada jer ne mogu više da slušam ove hvalospeve. Stvarno, Marija ga hvali kao da je sin, izvin. Muka mi je više od svega ovoga. Jel se osjećaš malo da je bitnije šta odgovara Mariji nego tebi? Naravno da se osjećam i nije mi dobro. Jutro sam bila kod lekara, nema koja sestra mi nije rekla da je prevarant, da mi to ne treba u životu, da će skupo da me košta. U hodniku isto babe, naravno obezbeđenje ih je teralo, da se razumemo, ali naravno kad čekam red da dobacuju. I zato sam i neraspoložena i više... Nemam motivaciju ni za što, ništa me ne zanima, evo, od danas ćete gledati sasvim drugu Miljanu, ponašat ću se kao na Ina iz realitija što je otišla, eto tako odgovarat ću kratko i jasno. A što, pa nemoj da budeš nimo? Ne mogu, gušim se, ne mogu, gušim se u svemu ovome, Nemoj onda da budeš sa njim. Ako moj majci odgovara, neka ga vodi kući. Dobro, ti nemoj da budeš. Ja više to nadmetanje da je Nenad super, ovakav, onakav. Onda sve babe u hodniku i svi ljudi mi ne misle loše medicinske sestre. Ama ljudi, daj da pričamo realno. Ivana, ako ti nekog toliko voliš, kao što on navodno voli nju toliko, i sad ona da bilo sa kojim... Kako možda je gleda nesrećno? Ma i to, a ako ona ima sa bilo kojim... Ja sam nesrećna zato što me laže. Ako ona, sam mi sekundi, ako ona ima sa bilo kojim drugim muškarcem nešto i ti sutra dan se praviš kao da ništa nije bilo, pa je li to ljubav? Zato se sumnjam mnogo njegove rade. Je li to ljubav? Ako je to ljubav, ja je ne želim ni najvećem neprijatelju. Iskreno. Marija, kad Miljana ovako kaže da je nesrećna i da nameće se da bude sa bebicom, da se osjetiš malo krivo? Ne, ja sam njoj milion puta rekla, nemoj da budeš sa njim ako si nesrećna, ali isto tako, nemoj da ga praviš budalom i da dozvoljavaš da ga ponižavaju. Neću ja dozvoliti. Ne postoji za tebe. Neću ja dozvoliti da ga nikom ponizi ovdje. Ali nemoj da budeš sa njim. A koliko je puta on nju, Marija, napravio budalom? Nemoj da budeš sa njim u vezu. Nemoj da se ljubite, nemoj da spavate, nemoj da provodite ovako vreme. Zdravo, kako, može, možda, ili i bez toga. Ne mogu kad on krene. Nemoj da zainat Zoli, vrati se njemu. Jebote Zola, jebote Zola, jebote Zola, jebote Zola. Ja ti kažem, sram te bilo. Jebote Zola, jebote Zola. Vrati se njemu i onda ga kućeš da nosi, praviš ga budalo. Jebote Zola, to nemoj da radiš. Jebote Zola. Miljana, jel ti je se žalo? Miljana pokazivala na bebicu juče kako je lepa. Ne, ne zanima me ništa, ne zanima me. Moji mami se sviđa bebica.
Eto, vidiš, vidiš odakle kreću neke priče, Marija. A posle ti napadaš nas. Nelogično je, stvarno je nelogično. Jer, Marija, ja razumijem Minju. Ti nisi glup i slep. Ti čuješ šta ona priča? Moj mami je okej, moj mami se sviđa. Da, zato što Marija... Za sva vremena. A ti to govoriš sad, Marija, a posle ćeš u apartmanu reći druge stvari, ja znam. Ne, ni slučajno. Rećeš joj, pa ti si prva koja je došla ovdje i rekla što god da se nesi između Minjane... Ja se izvinjavam što sam ovako rekao, ona namrno provocira mene. Ja nikome iz inata nisam ni sa kim. Nikome iz inata nisam ni sa kim. A ona namrno provocira mene da bih ja planula, da bih se ovdje drala i da bih se nervirala, tako da ću mi zato govoriti. Ja se sjećam, Ivana, ja se sjećam Marijine rečenci. Igre realiti sam. Marija, saslušaj, ja ne mislim da ti imaš, ja sam ti rekao neki dan na polju sve što sam imao. Što se tiče Marije, Marija nije ta koja sad će ovdje nešto pričati, hvala ospre, što se tiče Nenada, ali Marija dođe ovdje i kaže, ja se lično sjećam kad si rekla, citirat ću te, šta god da se desi s Miljanom ovdje, nebitno da li to bio Zola ili bilo ko drugi, treći, četvrti, peti, ja sam sigurna da će ona sa Nenadom biti srećna i vesela kad izađe napolje. Šta je to nego guranje svoje čerke nekog... Miljana nije srećna. Tako je bilo kad je bila napolje. Jel ti ovo djeluje kao srećna čerka? Napolju su delovali kao srećni, da. Pa zašto me onda zvala 50 puta? Za 150. Prostor ovaj je vezan za tebe. Ne vezam uopšte za njega. Da uđe neko treći koji mi se dopadne, ja bih volila da uđe. Mene uopšte ne vezuje. Marija, nismo bili u realitiju kad me zvala. Ne možeš mene da provociraš kad ti pričam jednu apartmanu, da radim iz nata nekome nešto. Nju ponižavaš. Konstantno me ponižavaš i onda kad ti kažem jebote Zola, osuđuju ljudi mene, a meni je krivo što sam ti to rekla. Nemoj više da mi se obraćaš i da komentaraš moje teme. Ako ti odgovara bebica, vodi ka kući, meni ne odgovara. Ako odgovara tebi i tati, dovedite ga kući, napravite ga sobu i tako. Ne, a ti da se skloniš od nje. Istog momenta posle emisije i još sada pređi na drugo mjesto da sediš. Pređi. Da te više nisam videla da sediš i da ideš za njom. On bi sam trebalo 4 godine se skloniti. Pusti je da bude srećna. Čekaj, Marija, a kako da se ona skloni od nekog kad dođe neko... Hoću sama da budem srećna. Kad neko njoj dođe sa namjerom, kad joj priča o djetetu, kako joj priča kako je bio uz nju, kad joj priča kako je bio kad je bolesna i kad joj nabija grižnu savjest. Ona sve to zna. Ja se prvi ne bi mogao skontati te osobe. Ona sve to zna. Da mi svaki dan nabija čežnju tu zbog čega ovo ono. Razumiješ li ona šta priča? Jer svaki put kad njih dvoje se raziđu, on bude taj ucviljeno kučence, plače, nije mu dobro, ispod oka gleda, znaš, bio je uz nju. Naravno, nijedna djevojka se ne posjećala. Ja nju potpuno razumijem u ovoj situaciji. Svako kome srede, beži od bebice, beži od bebice. Jel ti ovo srećna čerka? Jesi ti srećna kad ona plače? Ma lažu be. Da, svi lažu, samo s ti upravo. A zašto? Mene si pitala zašto da bežim od njega? Šta mi uradio? Ja ne smem da pričam ni sa kim. A smeš da slušaš kad dobaci tako nešto? Da slušam, da. Šta ti je konkretno uradio da bi bežala? Drugo je to ako ti ne osjećaš, ne voliš ga. Sve mi je sumnjivo. Ništa nije istinu. Prelazio mi je lako preko prevare. Sve mi je sumnjivo. Znao je apsolutno celokupnu situaciju. Pravi se lud za neke stvari. Laže me neke stvari. Molim ga noćem u krevetu da mi prizna neke stvari. Molila sam ga napolju da mi prizna neke stvari. Da se ja dovodim u pitanje da zove majku krijući i ostalo kao da mu ja branim. Isto tako za decu. Ne zanima me više. Ja s Miljanom prošle sezone nisam bio... Ni vole, ja kad nisam bio s Miljanom u vezi vana prošle sezone, kad sam napravio ono s Nevenom, znate svi šta se desilo. Ne kažem da je normalno i da je opravdavajući. Naravno, nema opravdanja. Ali to je bila reakcija prava. Iskrena. Tako je, besna kakva god. Njemu ništa, ona može biti s njih 10, on će opet biti 11. On će biti opet 11, njemu sve jedno. A na sve to, Marija to podržava. To je nelogično. Zola, je normalno da... Evo više ne podržava. A to ti kažeš. Ja sam budala, ja sam budala da izinata nekome, ja sam budala da izinata nekome budem sa Nenadom. Ne, nego dođe sa takvom facom. Gleda me. Pa svako i ole ko ima srce i dušu, a pogotovo Miljana za koju svi znamo da ima dobru dušu. Kakva god da je, ima dobru dušu. I umeš da se skloniš? Ne možeš se skonto takve osobe kad ti neko prilazi i kaže, je, znaš, ja tvojeg sina gledam kao, ja tvojeg želja gledam kao sina. Svaki put ono dođe kod mene, retorni. Kaže, retorni, ono dođe kod njega. A zašto me vrijeđaš opet? Pa zato što pričaš kako nije. A zašto me vrijeđaš? Pa zato što pričaš kako nije. A što me vrijeđaš? Jer sam ti rekao ružnu riječ. Pa zato što pričaš kako nije. Kako nije? Istina, 100 puta je gledaš,